Dragi prijatelji, večeras ćemo u čudnim pričama obraditi jedan slučaj koji nam mnogo toga može reći. Vidjet ćemo zapravo šta sve može da se desi jednoj mladoj ženi koja ima svega 24 godine kada pozajmi bilo kakav novac od jednog starijeg seoskog gazde. Zapravo od jednog starca iz komšiluka. A ko je bila ta devojka? Ta devojka je bila Ivana Ilić. Ona je rođena 1991. godine u Čačku. Do svoje druge godine ona je rasla u porodici Ilić, zapravo u kući svoga oca. Međutim, njena majka se nije nešto najbolje slagala sa ocem, došlo je do nekih nesuglasica i ona je sa detetom otišla nazad u svoju kuću, svojim roditeljima, u selo Katrgu. To selo je isto u okolini Čačka, ima oko 300 domaćinstava i oko 800 stanovnika. Selo je nastanjeno izuzetno vrednim i čestitim ljudima. Neki od njih idu da rade u inostranstvu, a ovi što su tu ili rade u okolini Čačka ili u samom Čačku ili u Kraljevu. A ovi što ne rade u nekoj industriji bave se ili povrtarstvom ili stočarstvom. Sada, porodica u kojoj se vratila mala Ivana je u tom selu onako od uvek važila za čestitu porodicu, ali slabijeg imovinskog stanja. Tako da su njeni roditelji, odnosno njena majka i baba i deda bili prinuđeni da rade na nadnicu kod drugih ljudi i ne samo u selu, nego i u nekim okolnim mestima, pa na kraju krajeva i kao što je Čačak. Ivana je u svom selu završila 4 razreda škole, a kasnije je završila 8-godišnju školu u Čačku. Život je nije mazio, kao ni njenu mamu. Njena mama je jedna čestita, vredna žena, međutim, nekako kao da je ovu porodicu šibalo neko prokletstvo. U siromaštvo oni maltene nikako nisu imali sreće ni u ljubavi. Tako da ni Ivanina majka nije imala sreće u ljubavi. Ona je promenila još 2 braka, ali ovog puta nije išla tamo da živi kod supruga, nego su njeni zabranici dolazili da žive kod nje. Tako da je Ivana dobila još 3 sestre i odrasla je u jednu prelepu devojku. Ivana je sa 19 godina ušla u brak, dobila je ćerkicu, međutim ubrzo posle rođenja deteta ona je isto imala problem u tom svom braku sa suprugom i vraća se i ona nazad u majčinu kuću u selu Katrga i počinje da živi sa majkom i sa svojim sestrama, sa očuhom i sa malom bebom. Ivana je isto radila sve poslove koji su joj bili ponuđeni, ali uglavnom je radila kao konobarica i u Čačku, a i u Kraljevu. Nekada je znala da radi po 2 smene kako bi zaradila što više novca da bi imala da prehrani sebe i svoje dete. Naravno, i njeni ukućani su radili koje kako i gde stigao i bilo je to zaista jedno domaćinstvo koje je imalo velikih problema kako da sastavi početak i kraj meseca. Tako da Ivana je razumela i svoje mlađe sestre koje su već stasavale u devojke, da i one imaju potrebe da bi se lepo našminkale, da se doteraju, kao i sve devojke, tako da je ona neretko pomagala svojim sestricama da kupe nešto od garderobe i uvek kada je radila u nekom kafiću, ona je znala da pozove i svoje sestre kako bi ih tamo počastila sokićem ili nekim pićem, da bi onako se osjećale kao devojke i da bi izašle u grad. Sada, Ivana je radeći po tim kafićima upoznala jednog mladića u koga se zaljubila i odlučila je da sa njim zasnuje zajednicu. I on je počeo da živi kod nje u selu Katrga. Onako kada ih čovek pogleda sa strane, oni su delovali kao jedna srećna porodica. Nije sreća sada samo u tom
nekom materijalnom bogatstvu. Nekada i ta harmonija, kada odiše nekom borbom i nekom željom za opstankom, to nekom posmatraču kada gleda sa strane deluje idilično. I slobodno mogu reći da su mnogi ljudi iz katrge govorili da je ova porodica jeste siromašna, ali da je zato puna ljubavi. I Vule koji je došao, znači kao sada Ivanin partner, on se dobro snašao. Bio je jako vredan, radio je i on na nadnicu, išao je često da radi i te građevinske poslove i za Kraljevo, a i za Čačak. Inače, on je poreklom sa Kosova. I Vule je voleo Ivanu i maštao je da sa Ivanom ima veliku porodicu i da jednog dana tu u dvorištu njihove kuće na Slobodnom placu naprave veliku i lepu kuću u kojoj će svi živeti. A naravno da napravi one gostinske sobe kada Ivanine sestre jednog dana se udaju i kada budu tu dolazile sa njihovim muževima, da imaju onako baš lep prostor da se odmore. I Ivana i Vule su dobro funkcionisali. Ona je sada već bila iskusna konobarica, prošla je mnoge kafiće i sa samo 24 godine ona je bila prava vučica u tom zanatu. Svi su je voleli zato što je bila ljubazna, onako uvek nasmejana i draga, posebno prema deci. I to su gosti znali da cene i da poštuju. Ivana je počela da radi sada u kafiću Quattro. I ovaj kafić je važio za onako lepo mesto gde čovek može da izađe, da popije piće i da se osjeća lepo. Sada, Vule je, pošto je radio i on u Kraljevu, on je znao da pođe sa svojom suprugom, da je otprati do kafea i onda posle da ode na gradilište gde je radio. I posle posla da se vrate zajedno autobusom za katrgu. I to je tako funkcionisalo. Međutim, u poslednje vreme Ivana je počela da se osjeća napeto. Imala je osjećaj kao da je stalno neko prati. I bila je jako, jako uznemirena. To je primetio, naravno, i njen suprug. Pitao je Ivana da li ti imaš nekih problema i ona mu je naravno rekla da. I pokazala mu je njen telefon. U tom telefonu bile su razne poruke. Mnoge od tih poruka su bile vrlo, vrlo bezobraznog sadržaja. I Vule je sve to pročitao i bio je onako šokiran. I Vule je pitao svoju suprugu Ivana, pa ko ti šalje ove poruke? I onda je onako pogledala ga, kaže, pa to je onaj deda Predrag tu iz komšiluka. A ko je zapravo bio taj deda Predrag iz komšiluka? Rođen je 1943. godine u Katrgama. U tom kraju njegova porodica je od uvek važila za imućnu. U jednom periodu Predrag je sa svojom suprugom boravio na privremenom radu u Nemačkoj. Tamo je bio neko izvesno vreme, pa se onda vratio nazad u svoje selo. On je imao sina i ćerku. Ćerka se udala, ima svoju porodicu, sin se oženio, naravno živi kod oca i kod majke i to domaćinstvo je važilo za jedno od najuglednijih i najbogatijih u Katrgama. Predrag je bio onako pravi onaj seoski gazda, voleo je da njegova reč se poštuje u svakom smislu reči koju izgovori, da li je to u seoskoj prodavnici, da li je to u nekim kafanama, ne samo u selu gde živi, nego i u okolini. Svi su ga znali i rekli su, evo ide Predrag zvani Dragan, koji je u tom periodu vozio dobre automobile za jednog seoskog gazdu, oblači se onako ništa posebno u odnosu na ove druge seljake iz sela, znači nije sada da nosi neku markiranu garderobu, oblači se kao i svaki drugi, međutim uvek je znao da istakne to da je njegov novčanik uvek pun para i kada bi otišao u kafanu, on je znao onako da bude baš galantan, nije nešto bio specijalno rasipan da naruči ono piće za celu kafanu, ali znao je da počasti neku lepu konobaricu. Pogotovo ako je imao pik na nju, ako mu je zapala za oko, znao bi da da malo bolju napojnicu i to je okej priča, ali
On je najverovatnije imao odmah druge namere. Mislim, u smislu ispao sam galantan sada, već me je ona zapamtila, sledeći put ću biti isto tako izdašan, sve dok ne osvojim srce te određene osobe. I sada najverovatnije da mu je negde i prolazila ta priča. Ovde je nastao problem zato što je Predrag bacio oko i na Ivanu. I počeo je da izlazi na mesta gde ona radi po tim kafićima i da li on sada nju onako kao dobar komšija častio ponekad ili ne, to sa sigurnošću mi i ne možemo da tvrdimo. On posle priča kako je njoj davao uvek dobre napojnice, ali to je samo on znao. A Ivana? Sada, ja ne vidim šta je tu sada neobično da neko časti, recimo konobaricu, pogotovo ako je iz njegovog sela i ako mu je iz komšiluka, ali ako je to iz dobrih namera. Ali ne mogu da shvatim da sada neko sa nekom namerom u smislu nekog zavođenja časti jednu mladu konobaricu koja ima svega 24 godine, a on ima 72. Sada moramo da se zapitamo zašto je uopšte ovog čoveka od 72 godine zainteresovala devojka, odnosno mlada žena koja ima svega 24 godine. Ne znam da li on u tom trenutku nešto razmišljao, u smislu kao normalan čovek i kao domaćin. I ja razumem da neko ko ima 72 godine i potrebna mu je recimo prijateljica, ali da je slobodan, da se on zaljubi u neku damu koja ima 60-65 godina. To je okej priča. Ali čovek koji ima 72 godine počinje da razmišlja o nekom flertu sa mladom, znači ženom iz komšiluka za koju zna da ima dete od 3 godine, da ima supruga i to mladog, da poznaje njenu majku, da poznaje njenog očuha, da zna njene sestre, da živi svega 150 metara od njihove kuće i da počne da stvara neku viziju, neke veze između njega i ove mlade žene, to je za mene prosto jedna bahata, gorštačka arogancija. Jer mnogi ljudi koji u nekim ruralnim oblastima imaju neki imetak i bogatstvo, ljude koji su onako siromašniji posmatraju sa dozom neke arogancije. I nekada po selima ta razlika i razmišljanje kao on je siromašan, on je niži od mene u svakom pogledu, znači i društvenog statusa i bilo čega, malte ne posmatra ga kao neko niže biće, nekada je po selima izraženija nego u velikim gradovima. I ljudi koji imaju novca misle da mogu da kupe nečiju slobodu, nečiji život ili nečije telo za nešto malo para. I ako sada žele da imaju ljubav i da vode ljubav sa tom mladom osobom, oni smatraju da ću ja njoj 20-30 eura i to je završena priča. Za nju je to kao kuća. Oni polaze od toga. Ako jedna žena za 20 eura može da kopa danas ceo dan kukuruz, od ujutru do uveče, može i ova da legne pola sata u krevet sa mnom, ništa je to ne košta da vodi ljubav i da uzme 30 eura od mene. Šta je ona radila? Za malo maženja i malo seksa zaradila je 1,5 dnevnicu one žene koja kopa ceo dan i koju ceo dan peče sunce. Eto, tako razmišljaju pojedine seoske gazde. I ja znam da je to tako. Budite sigurni da sam razgovarao sa nekim ženama koje rade kao nadničarke i u Vojvodini, a neke žene rade u drugim oblastima, recimo tamo u Arilju beru maline. Neke žene idu da rade mužu ovaca na Goliji ili na Staroj planini i izložene su isto mobingu i seksualnom zlostavljanju od onih gazda kod kojih su došle da rade u nadnicu. I taj bezobrazluk tih pojedinih gazdi ide toliko da nekada neke žene koje su došle od velike muke pa povele i svoje mlade ćerke da bi zaradile nadnicu tamo kopajući, bivaju izložene da se malte ne pred njihovim očima dešava da neki seoski gazda
Počinje da flertuje sa njihovim ćerkama, a može da im bude deda po godinama. Da to radi gazdin sin ili unuk, to može da deluje i simpatično. Ali kada neko ima 50 i kusur godina, a počne da se šali vrlo bezobrazno ili bilo kako i da nasrće na jednu mladu ženu ili devojku, ne daj Bože i u prisustvu njene majke, sestre, pa nekada i bake, to deluje jako, jako ružno, bezobrazno, a može da bude i opasno. Ja lično smatram da je ovaj predrag pripadao toj grupaciji, odnosno da pripada toj grupaciji seoskih bahatih gazdi. On je za mene jedna nemoralna osoba. I jedan seoski domaćin neće te kako lako pristati da kupi jedan BMW ili Mercedes kako bi se vozio po seoskim drumovima i da obilazi seoske vašare. On će kupiti neki najsavremeniji traktor, kombajn ili neku mašinu koja će mu privređivati. Šta će njemu BMW? Da fascinira tamo žene po selu? Ovom predragu je BMW upravo trebao za to. Kako bi krenuo u vreme kada mlade žene idu na posao za Čačak ili za Kraljevo i onda on stane pored seoske stanice i kaže: drage dame ili devojke, ajde da vas povezem, idem do grada da nešto završim, pa se vraćam otprilike u 17 časova. I nije to samo problematika jednog mesta ili jednog regiona. Takvih ljudi i razmomčenih staraca ima svuda. Ja sam znao isto jednog prebogatog seoskog gazdu iz okoline Požarevca, koji je 90. godina vozio luksuzni Mercedes, sada najsavremeniji, onaj Buljko kako su ga zvali. Imao je puno para, jer svi njegovi su radili u inostranstvu, radio je i on. Napravio je veliku i modernu seosku kuću, imao je nekoliko automobila, ali najsavremeniji Mercedes za to vreme koristio je kako bi išao maltene svakog dana nešto do Požarevca, i pošto je selo veliko, ima nekoliko autobuskih stajališta, on bi na svakom autobuskom stajalištu stao, izbacio bi onako kao frajer ruku i ono kao lutko, jel treba prevoz do grada? Pa ajde da te povezem da ne lomiš te lepe nogice po autobusu. I to je govorio o mladim srednjoškolkama i učenicama osnovne škole. Zvali su ga oni momci, dečaci, evo ide M. Čedomorac. Žene su ga zvale M. Vampir, Mile Vampir, tako su ga zvale žene. Mile Vampir je na kraju i nastradao tako što ga je udarila srčka prilikom jedne seanse u jednom zabranjenom lugu koji je predviđen da ti seoski ljubavnici odvoze svoje žrtve radi tako uživanja. Uzeo je sigurno duplu dozu tada već popularne Viagre i Mile Vampir se zaista preselio tamo na seosko groblje. Sad, ja ne znam da li je takav slučaj bio i sa Predragom, da li je on spopadao žene onako od reda ili se specijalno nešto zaljubio u mladu Ivanu. Ja prosto ne mogu da verujem da mu je ova mlada žena bilo kakvim gestom dala neki povod. Zašto bi se ona tamo sa nekim matorcem iz komšiluka viđala? Ja bih to razumeo, da je ona bila vezana samo za svoje selo. Ali ova žena svakog dana odlazi da radi u jednom od najprometnijih kraljevačkih kafića. Ona je tamo mogla da nađe Dasu, bilo kog, ako je htela baš da juri nekog sponzora. A s obzirom da su svi koji su poznavali Ivanu govorili da je ova mlada žena radila i po 2 smene kako bi zaradila onoliko koliko joj je potrebno i da bi zaradila što više novca. Ja znam da to nije lako. Ona ima kući malo dete od nepune 3 godine. Treba da bude i sa njim. Ali da bi mu priuštila sve što je potrebno tom detetu, ona je morala da radi i 2 smene. Niko od Ivaninih gazdi nije mogao da kaže Ivana je bila sa tim i tim, da bi joj on dao ili kupio to i to. A na kraju krajeva to bi znale i njene koleginice s posla. Jer one tačno odmah provale koja je kakva. Znači one su strašni psiholozi.
Kao u svakom poslu, tako i u tom kelnerskom poslu, one, znači, se nauče, izoštre oko i čim vide novu koleginicu, tačno znaju iz koje je priče. A da budemo sasvim jasni, te devojke koje jure i traže dobre i bogate sponzore, one se trude da ništa ne rade. Jer one zapravo i jure sponzore da ne bi radile ništa, da budu što bolje doterane, našminkane i da ne služe nikog. One su navikle da se sva pažnja posveti njima i da budu u centru ne pažnje, nego u centru univerzuma. Zato se i zovu sponzoruše. A Ivana nije bila niti sponzoruša, niti laka žena. Sada, šta je ovde najbitnije u ovoj priči? Najbitnije je da se kroz ovu priču svuda spominju nekih famoznih 50 eura. Da je navodno Ivana od Predraga pozajmila 50 eura. I kada je pokazala svom suprugu Vuletu one vrlo vulgarne poruke koje je dobila od Predraga i kada je on pitao, pa dobro, šta je ovo, kakav se ovde novac spominje, Ivana je njemu rekla, ja sam od Predraga pozajmila 50 eura. Bio je jednom kod mene u kafiću i trebala sam da kupim nešto curici i ovde za kuću. Iz pazara nisam smela da uzmem ništa, bakšiš neki nisam imala tog dana, a znaš i sam da mi je dnevnica 10 eura. Tada je takva dnevnica bila. Ja sam pozajmila 50 eura i rekla sam da ću mu vratiti za mesec dana. Međutim, on je odmah posle 3 dana počeo da mi traži da ja vratim novac i počeo je da mi šalje ove nepristojne i bezobrazne poruke. A jednom kada sam krenula do autobuske stanice, stao je pored mene, uhvatio me za ruku i rekao je, ajde ulazi u kola, idemo da se provozamo. I onda mu je tu Ivana istrgla ruku i rekla mu je, ma nosi se u 3 lepe materine. I otišla je. I to su videle neke žene koje su čekale autobus i Vule je posle pitao jednu od njih i ona mu je to i potvrdila. Znači da je Ivana rekla istinu. I Vule je čak i obavio razgovor sa Predragom. Rekao mu je, komšija, mislim, imam da te zamolim nešto, nemoj da mi maltretiraš više ženu i da joj šalješ onakve poruke, jer, mislim, stvarno nisu pristojne. Ti si ugledan domaćin, svi te poštujemo, mislim, ne bih voleo da se ti i ja posvađamo, po bilo kom osnovu, ali ti konkretno vređaš moju suprugu. I Predrag mu je rekao, ne brini Vule ništa, sve će to biti u redu, nisam ja imao nikakve zle namere. I rekao je tada Vule Predragu da mu je žena rekla da je pozajmila 50 eura od Predraga i da će oni to vratiti kako je Ivana i sama rekla. Na kraju krajeva 50 eura i nisu neke velike pare koje ne mogu da se vrate i koje bi bile povod da se traži neka nepristojna usluga. Međutim, moram reći da je ova porodica živela u zaista finansijski lošim uslovima, bez obzira što su se oni harmonično između sebe dosta lepo slagali. 50 eura je izgleda bila veoma velika cifra i veliki problem da se vrati odjednom. Mislim da je to Predrag koristio kao neki svoj adut i on je malte ne počeo da vrši i seksualno uznemiravanje nad ovom jadnom ženom. Pozajmio sam ti novac i sada te ucenjujem, kao odradi mi to. A šta je on mislio po tim, ajde odradi mi tih 50 eura? Nije on mislio sigurno da Ivana ode da mu sredi baštu. On je sigurno imao neke bezobrazne i neke perverzne namere. Nije mi jasan ovde malo ni Vule. Da sam ja bio tada u Vuletovoj situaciji i da ja u tom trenutku imam 26 godina i da mi moja supruga kaže maltretira me ovaj čovek iz komšiluka, a ja znam da je on 3 puta stariji od moje supruge, mislim, ne znam kako bi se ponašao u tom trenutku. Sigurno da ga ne bi išamarao zato što je star čovek, ali bi razgovarao sa njegovim sinom i rekao bi, vidi, prijatelju, komšija, brate ili već ne znam kako, povedi računa o svom ocu ili ću ga prijaviti policiji. To ako sam siromašan,
To ne znači sada da može neko da uhvati za ruku moju suprugu i da je ubaci u automobil. Ako duguje 50 eura moja supruga, evo doći ću ja sutra da ti tamo pomognem nešto oko kuće, da ti 3 dana recimo cepam drva, da nešto uradim, da ozidam nešto, da ne znam šta treba da se uradi. Možda je na kraju krajeva Vule to i predložio Predragu, međutim, on je sigurno to odbio. Rekao je, ja sa tobom nemam ništa, ja tebi nisam pozajmio pare. Sada ja verujem, čak i da je Ivana otišla da mu odnese 50 eura, da bi on rekao, mislim, to ne prihvatam, to moraš ti da odradiš. Da mu je Ivana rekla čak i, dajde da dragi, nemoj tako da pričaš sa mnom, mislim, sramota me je. Jer nekada žene trebaju da pokažu i dozu stida pred starijim muškarcem. O nekim stvarima ne ni da se raspravljaju s njim, nego da se postide. Ne mogu da verujem šta čujem od vas, deda dragi. Ja sam maltene duplo mlađa od vaše ćerke. Svi mi znamo koje smo godište i kada pogledaš devojku koja može da ti bude ne ćerka nego unuka, ja ne znam, mislim, svaki normalni čovek koji ima bar gram mozga morao bi da kaže, alo, ovo meni ne priliči. Ako si ti prvi čovek u selu, kao domaćin, i ako hoćeš da se tvoja reč svuda poštuje, onda moraš da služiš za ugled. I moraš da budeš i prvi čovek i po moralu. Da mlada deca kod tebe dolaze da te pitaju za savet, čuju nešto pametno od tebe, da ih posavetuješ u koju školu da idu i kako da se upravljaju u životu. I od tebe očekuju samo nešto pametno, a ti to dete uhvatiš za zadnjicu. To normalan čovek ne može da uradi. Sada neko kaže svako ima pravo da pita. Okej, to je možda pravilo za svoju generaciju i dok ste mladi, ali kada neko ima 72 godine, onda više treba i da prestane da razmišlja o nekim stvarima, a kamoli da pita. Ali nije samo Vule išao da razgovara s njim, išao je i Ivanin očuh. I on je zamolio isto Predraga, rekao je, čika Predraže, dragi komšija, daj molim te, nemoj da ovu moju pastorku više prepadaš onim strašnim porukama i ružnim predlozima. Evo, za par dana skupit ćemo novac i vratit ćemo ti. Predrag je rekao, ma nema problema komšija, bit će to sve u redu. Ne morate da vratite. I sada najverovatnije da Ivanina porodica računala na to da oni više i nemaju neku finansijsku obavezu prema Predragu, da tih 50 evra je on oprostio i da oni to ne moraju da vrate. Međutim, to nije bilo tako. Predrag je i dalje u svojoj glavi bio opsednut Ivanom. Nije on uopšte bio potrašen zbog tih 50 evra. I sada, koja je to cifra da jedan seoski gazda iz tog kraja ne može da prežali 50 eura i počinje da razmišlja o jednoj kaubojskoj varijanti naplate tog duga? Nije on hteo 50 evra nazad. On je hteo telo mlade Ivane. I ko zna po njegovoj toj računici koju je on tarifu odredio za 50 eura. Šta je on sve razmišljao, koliko ova mlada žena treba puta da spava sa njim. Gledali ste svi na kraju krajeva film Nepristojna ponuda. I slažem se ja s tim, nepristojne ponude postoje svuda, pa i u tom filmu. Ali u tom filmu nepristojnu ponudu nudi ni manje ni više nego jedan Robert Redford. Ja prosto ne mogu da zamislim ženu koja bi odbila nepristojnu ponudu jednog Roberta Redforda. Kada je neko lep, kada ga hoće nečije srce, onda nije potreban novac. Žene kad vole srcem, one ne razmišljaju o novcu i o nekim glupostima i o posledicama. A u ovoj prilici Ivana nije bila spremna da da ni srce, ni dušu, ni telo. I da bi Predrag naplatio taj dug u naturi, on je nastavio da prati i proganja ovu jadnu ženu. Ivana je, kao i svakog dana, tog kobnog 17. avgusta, bio je ponedeljak, otišla na posao. I radila je normalno sve do pred kraj smene. Ona je trebala da radi do 16 časova. Međutim, negde oko 15 do 3 dolazi Predrag u kafić.
I još na terasi, dok je Ivana usluživala piće, on je počeo da viče: "Sram te bilo, kučko, kada ćeš da mi vratiš pare?" I to ne samo da su to čuli svi gosti kafića i radnici, to su čuli čak i neki stanari iz okolnih zgrada. I to ih je privuklo da izađu na svoje terase, kako bi videli o čemu se to radi. I kažu, videli smo jednog starijeg čoveka kako maše i viče. Devojka koja je radila, ona mu je odmahnula rukom i otišla u kafić. Međutim, ne lezi vraže. Predrag je pošao za Ivanom. Kada je ušao, Ivana je već stajala pored šanka i čekala je porudžbinu. A Predrag dolazi 2 metra do nje i kaže: "Pitam te zadnji put, kada ćeš da mi vratiš ili da mi odradiš dug?" Ivana se onda okrenula i rekla je: "Čoveče, gubi se s mesta iz kafića, nemoj da me napadaš, ja tebi ništa ne dugujem i ne želim ništa s tobom da imam." I u tom trenutku Predrag vadi iz svoje torbice pištolj, repetira i ispaljuje 2 hica Ivani u grudi. Ova mlada žena bila je pogođena jednim metkom pravo u srce. Pala je na mestu mrtva. A šta radi Predrag? Trčećim korakom Predrag izlazi iz kafića, trči preko puta do jednog parking placa, seda u svoj BMW i velikom brzinom odlazi sa lica mesta. Neko od konobara je odmah pozvao policiju i hitnu pomoć. Za 5 minuta stigla je i policija i hitna pomoć. Međutim, nesrećnoj Ivani Ilić nije bilo spasa. Ona je samo odvezena do bolnice da bi pokušali na bilo koji način bilo šta da urade tamo. Međutim, odmah su znali da je ova mlada žena mrtva, jer nije davala nikakve znake života. Policija je tu uradila uviđaj i krenula je velika potera. Dok je jedna ekipa, znači, radila uviđaj, odmah je organizovana velika potera kako bi se uhvatio ubica. Znali su da se radi o deda Predragu, znali su da vozi automobil marke BMW i znali su njegovu registraciju. Također su znali i da je naoružan. I on je posle 20 minuta uhapšen u mestu Mrčevci, koje se nalazi 20 km od Kraljeva. On je odmah kada je naišao na policijsku barikadu zaustavio automobil, izašao i podigao ruke. Predao se. Policija mu je također pronašla i pištolj iz koga je izvršio ubistvo. Vraćen je za Kraljevu policijsku upravu, gdje mu je određeno policijsko zadržavanje od 48 časova i on je tada dao izjavu da je ubio mladu Ivanu zato što je počela da ga ignoriše, da mu navodno duguje neke velike pare i rekao je da su bili u intimnoj vezi. Da li je Predrag to umislio ili je to rekao sa nadom kako bi mu se sudilo za ubistvo iz strasti, ja baš i nisam siguran, ali ne bi me iznenadilo da je ovaj čovek sigurno to rekao kako bi mu uzeli kao olakšavajuću okolnost. Ono, ubistvo iz strasti. Ovo na sve liči, ali ne na ubistvo iz strasti. Ovo je itekako ubistvo sa umišljajem. 3 dana posle ovog strašnog događaja Ivana je sahranjena u svom selu. Bili su mnogi ljudi, ne samo iz sela, nego iz Kraljeva, iz Čačka i iz čitave okoline koji su znali i poznavali Ivanu. Zato što je ona bila jedna divna osoba i mnogi su je znali samo kao radnicu kafića gdje je radila, ne samo u kafiću Quattro, nego i sa drugih mesta, i došli su da je otprate na onaj svet kako to i dolikuje i kako je zaslužila ova mlada, lepa žena i pre svega mogu slobodno reći poštena žena. Jer ovo što je Predrag rekao da je jedan od razloga i motiva zbog koga je ubio Ivanu, smatram da je to izmislio samo kao olakšavajuću okolnost. I niko od Ivaninih prijateljica i od prijatelja nije čuo da je ona s ovim čovekom ikada bila u bilo kakvoj
vezi. I niko je nikada nije video da je posle posla otišla negde s njim. Prijateljice na poslu, one konobarice između sebe nemaju tajni. Znale bi one da je ona bila u nekoj šemi sa bilo kim. Međutim, one nisu imale ružnu reč da kažu za Ivanu. Ja na kraju krajeva nisam imao nameru da pričam ni ružne reči o Predragu. Međutim, ovo što je on uradio je zaista monstruozno i za osudu. A to je rekla i njegova supruga. Rekla je, đavo je došao po svoje. Umesto da je sedeo kući, da se igrao sa svojim unučićima, da je razmišljao o svom sinu i o svom prebogatom imanju, mogao je da ima sve. A sada će jesen svog života da provede u zatvoru. Ja sam rekao, ovo je za svaku osudu i Predragu je suđeno. Suđeno mu je na Višem sudu u Kraljevu i ovaj čovek je dobio 14 godina zatvora. On i dalje provodi svoju jesen života u zatvoru i čeka zimu. Do kada će biti tačno tamo, to zavisi od dužine njegovog života na kraju krajeva, jer to je sada čovek koji ima preko 80 godina, tačno ima 82 godine. Ima još 4 godine da provede u zatvoru. Ja ipak mislim da ova vremenska kazna neće uspeti da resocijalizuje Predraga. A zašto? Pa zato jer kada je ovaj čovek u svojoj 72. godini života došao u jedno iskušenje da se zaljubi u 3 puta mlađu osobu od njega. Znači ona prirodno može da mu bude unuka po godinama. Ona ima 24 puta 3, to je tačno 72 godine. I ako je on došao u takvu situaciju, da tako nemoralno padne, ja ne verujem da vremenska kazna koja mu je određena može ovog čoveka da digne sa tog nemoralnog dna u jednu moralnu osobu za period koji bude proveo u zatvoru. Čak mogu slobodno reći da je vremenska kazna na koju je osuđen po meni lično mala. Ja ne znam zašto više sudovi u zemlji Srbiji, ako neko ima određeni broj godina, uzimaju to u obzir i kažu pa on je to uradio sa 72. Ako mu damo veću kaznu, to će maltene za njega biti doživotna kazna. Po čemu mi to znamo i određujemo ko će koliko da živi? Možda će on baš da živi 120 godina. I zato je sud zbog prevencije trebao da odredi najstrožu vremensku kaznu. A ona je u tom trenutku u Srbiji iznosila 40 godina. Ako je sud uzeo u obzir njegove stare godine, zašto nije uzeo u obzir da je on oduzeo jedan mladi život? Da je taj mladi život tek trebao da rađa druge mlade živote, a da iza sebe ostavio ćerkicu koja je u tom trenutku imala nepune 3 godine. Zašto to nije uzeto u obzir? Da li zato što je ta mlada žena bila siromašna? Jer zbog toga, ja ne znam šta je u stvari mogao da bude motiv za ovakav zločin na koji se odlučio Predrag iz Katrge. I zato savetujem svim ljudima, ne samo mladim ženama, da biste imali miran i dobar komšiluk, ne pozajmite novac ni od koga, pogotovo ne od komšije. Vodite računa, nekada sa osmehom i ono dobro jutro neki matori prolupali čovek doživi kao neki povod. Pogotovo ako zna da ste vi iz neke siromašne porodice, a on je recimo prebogati seoski gazda. I od jednog dobrog komšije doživećete jedan monstruozni čin kakav se upravo desio u kafiću Quattro u Kraljevu. Dragi prijatelji, pogotovo vi, ako vas ima iz tog kraja, molim vas, raspitajte se o ovom slučaju, ako niste čuli za njega, i napišite mi šta bi mogao da bude pravi motiv za ovo ubistvo. I ako nećete u komentarima, napišite slobodno na mail. Jer hteo bi da čujem od vas, jer pre svega ja vas doživljavam kao deo mog tima. Vi niste samo tamo neki moji pratioci kojima ja hoću da ispričam neki događaj.
Ja hoću da iskustvo i vaše mišljenje čujem, kao što i vi čujete moje mišljenje i da nešto naučim od vas. Zato vas molim da učestvujete apsolutno ravnopravno u ovoj priči sa mnom. I recite mi isto, znači ovo je pitanje za sve vas koji ste gledali ovu emisiju, da li delite moje mišljenje da je pozajmljivanje novca, pogotovo od komšija i od poznanika iz neposredne blizine, opasno. Pre svega, moj savjet je, novac samo pozajmljujte od banke. A ako vas odbije kredit biro, onda i ne treba da pozajmljujete novac ni od koga. A takođe vam isto savjetujem da apsolutno nikome ne dajete novac na zajam. To sam bezbroj puta rekao. U iščekivanju vaših komentara ja vas pozdravljam. Do sledeće čudne priče.